Pozdrav ljudi, evo me na polju. Jutros me je neočekivano iznenadila kiša. Znači bili su rekli da će do petka biti sunčano, savršeno sve. Međutim, ja se budim ono mrak, vidite oblaci i padala je kiša negde oko 12 i sad je stala. Tako da ništa od trimovanja danas, mnogo je hladno. 13 stepenija kao da je mnogo manje od toga. Tako da ćemo danas ovo da sredimo. Treba da prebacim kabel i ovo ćemo da krenemo da šišamo. Tu mi je stoličica ova, da mogu da kleknem, da radim. I ovo je stvarno spas sa Temua što sam dobila od njih. Svaka im čast na izumu koje je napravio, vrhunski je. Tako da sad ćemo to da radimo. Ajde ovo da ja stavim kameru ovde. Ne znam kako da možete da vidite. Sad ćemo da prebacimo kabel tamo. Nikada ga ne slažem zato što ne može da se raspetlja. Ovako je bolje kad je ovakav kabel. I sad ćemo da uzmemo ovo. Znači ovo se okrene ovako i onda ja mogu da kleknem. Mogu tu lepo da kleknem i da krenem da radim. Ajde da prebacimo kamericu ovde da vidite šta ja radim. Da im da li to može da se tako uradi. Da vidimo šta ćemo ovde. Vidite kako lepo se klekne. Samo ne mogu da vidim, moram da otvorim ovo da vidim šta snimam. Lepo se klekne i onda krećemo ovo da štrickamo. Evo je ova grozna biljka. Da li će moći makaze to da iseku? Ne mogu makaze, trebaju mi klešta. Čekajte, ne klešta nego one drugi. Gdje sam ih ostavila? Negdje sam ih ostavila. Ove su zapečene. I ovi tu su mi negdje bile. Evo. Našla sam. Pa ćemo mi to sad lepo sve da seckamo. Imam i ove makaze. Evo su mi ove makazice obične. Znači ovo seckamo. Šta nam je tu za seckati? Da to raščistimo. Znači sve što može da se raščisti. Ovo je neka plastika, to ćemo tamo pa ćemo da bacimo. Sve što može da se raščisti. Mi ćemo ovde da raščistimo. Treba mi, boga mi, još alata. Idem po još alata. Evo su ovde ove alatke sa Temua. Znači vidite šta ima. Ne znam kako se vidi. Sad ćemo sa ovim da krenemo ovde korov, ovde je neka čašica, ovo neko može se poseče. Ovaj korov da krenemo da vadimo. Ajde to tamo. Tu bi mogla neko cveće. Boga mi, ima korenčuga, ima svega. Opa. Ima svega. Znači ova trava, ove travulje. Šta da se radi? Ovo ćemo da skratimo. U stvari može se ščupa. Može da se ščupa. Ovo ćemo da skratimo isto. Ova biljka
ljudožderka koja mi napada kuću, mora da je uništim. Znači vidite, ona na sve strane pušta korenje. Ajmo sad tamo se selimo. Ovaj deo je gotov. Idemo ovde. Idemo ovde. Ne znam koliko možete da vidite. Idemo ovde. Pa ćemo ovde da prebacimo alatke. I šta treba ovde da se uradi? Da se ovo raščisti. Vidite šta je korova. Trebaju mi makaze. Pa ćemo sve da iseckamo. Korov. Opa, zajedno sa alatkom. Ne znam koliko možete da vidite. Udaljila sam kameru. Znači, ovo ćemo da raščistimo. Sve. Opa. Da ja ovdje lepo kleknem. Evo ga. Nema šta. Ovo je neka trava koja se lepi. Pogledajte. To sve treba lepo da se očisti. Lepljiva travica. Opa. Možda i ne treba da kleću. Ajde, ovako ću lakše mi je čučeći. Ajde, ovo. Prvo ovu biljku. Dosadnu. Odakle ona izrasla? Ljudi moji. Nema tu šta. Ovo sve ćemo da raščistimo. Moram da pazim ovde na ruže. Ovde je, boga mi, krtica bila. Napravila svoje gnezdo, kako bi se reklo. Znači imamo ovo da odsečemo, da raščistimo, ima i ovde. Vidite na što to liči. Joj, ta biljka me izluđuje. Nemate pojma. Eto, za časke i gotovo. Još malo. Ovo ovde. Tu bi mogli neko cveće da posadimo. Ajde malo da odmaknem kameru. Da možete da vidite. Joj, haos. Haos. Vidite? Jel vidite? Javite se. Ovde je ova bočica nečega za bube. To sve mora da se raščisti. Ne znam kako vidite. Ne može mene ni kiša da spreči da nešto uradim. Nema šanse. Ajde to da se raščisti. Opa. Nema šta. Ovdje imamo ružu koja je pukla. Sve ćemo to da sredimo. Samo ja ne znam s koje strane gde da priđem. Nemam pojma ni ja. Ovdje imamo ovu biljku što me izluđuje. Sad ćemo da je sredimo. Ovdje da oko ove ruže bude lepo. Eto ga. Sve ćemo to da počistimo. Evo je, još sam je našla. Sve to. Vidite kako već drugačije izgleda. Tu ćemo neko cveće. Vidite, ovo se upetljalo. Upetljalo se. Tu ćemo neko cveće. Ovdje je pukla ova ruža. To je moguće kad je bio sneg.
Ajde to da odsečem. Evo ga. Trnovi, trnovi. I ovdje je pukla. I to ćemo da odsečemo. Da se ne nabodem. Jel vidite ljudi? Tako. Znači ovu ružu šta mogu da iseckam, to ću da iseckam. Ovo ovdje. Jao, ne vidi se. Ne vidi se. Šta radim, vidite sad. Puno korova. To ćemo sve da sredimo. I da to bude cakum pakum. Tako. Ova ruža. Evo je ova biljka što me nervira. Sve ćemo to da secnemo. To se, ljudi moji, toliko razmnožilo da je to nešto nevjerovatno. Znači, toliko se širi taj korov da ja ne mogu da vam opišem. Evo je uz ružu. Pogledajte. Sad ovdje moram pažljivo ovo da, da izvučem. To se mora pažljivo. Pogledajte. Ajmo sad malo vamo. Ovdje imam ovo da izvučem. A odakle mi je sad ova biljka došla? Aha, to je veliki ovdje. Evo ga. Sad sam ga našla. Sad ćemo mi to da sredimo sve. Evo ga. Ljudi moji, evo je nana, miriše ko blesava. Da oslobodimo ružu. Evo ga. Sređeno. Nema šta. Evo ga, uspeli smo. Sad da vidite. Ajde, ovdje ćemo malo da stavimo na jedno mesto. Sad da vidite kako to izgleda iz daleka, a kako je bilo. Znači, pogledajte, raščistila sam i tu ćemo da okopam to i uz ovu ogradicu tu ćemo cveće. Mada, evo vidite, ima puževa, evo ga puž, vidite, evo ga puž i uspjeli smo da rešimo problema. Vidite koliko imam ovdje ovoga žbunja, grmlja, tu su mi alatkice i eto, to je sad sređeno. Ljudi moji, lepota, milina, ne ono u korovu sve zaraslo, znači haos. Znači da može lepo da diše terasa. Ali ovdje su mi ove pločice se sve digle. Šta da radim? To mora nekako da se popravi, ali vidite kako je izrasla nana. Nana između pločica, evo je ovdje. To je ta divlja nana koja je fantastičan čaj. Ja je naberem i evo ova ruža će samo što ne procveta. Znači ružu sam sad oslobodila. Ovdje ima ovo granje. Ne znam kako se to slomilo, ali eto, pogledajte. I ova ruža mora da se ištricka polako, sve vremenom. Bitno je da sam ja ovo uradila. Eto, ljudi moji, danas ni kiša ne može da me zaustavi. Evo da se okrenem na svetlo. Uradili smo nešto, napravili smo opet mali pomak, a tamo, pogledajte tamo, znači koliko je sad bolje i prohodnije, ali gledajte koja je to džungla. A, šta kažete ljudi? Nema šta. Sve sam to ja uradila. Niko drugi. I ovo ovdje i sve. Tako da eto, ništa.
idem unutra. Danas sam nešto, da kažemo, obavila i vidimo se sutra i vidimo se u live-ovima. Ljubim vas, pozdravljam vas. Vum.